U današnjoj epizodi lokal za izbjegavanje Good Has u Medakovićevoj. Znači, sve samo nije Good Has. Neironično me Good Has pozvao da probam njihove specijalitete. Posle onoga što sam prošao, dobili su detaljnu kritiku u pisanoj formi, na što su mi rekli, u redu, hvala. Znači, evo kako da kreativnu zamisao dovedete do potpune propasti. Pljeskavica sa kikiriki puterom i sitno seckanim kikirikijem je na papiru dobra egzotika, ali meni tu nešto ipak nije štimalo. Mislim, probao sam onomad na festivalu burger sa kikiriki puterom i bilo je na prvi ugriz fenomenalno. Kikiriki puter je, nažalost, zamaskirao katastrofu od smese sa roštilje, što sam tek otkrio kad sam probao gurmansku par sati kasnije. Znači, čudan ukus i miris, odnosno sam od jedinjeg posle par zaloga jer sam kontao da nešto debelo ne valja. Čak sam neki sasušene loptice tucane paprike nalazi u sred te smese, znači totalno trapavo napravljeno i primećujete da to ne zove meso, nego smesa, ne znam šta je ono. Za kupus u vitrini najjača fora. Neke malobrojne ostatke kupusa dali od juče ili u najboljem slučaju jutros, pošto sam bio tamo oko 11, momak ubacuje sveže sečen kupus i mulja sve to tako sa onim sirćetom. Valjda mi neće biti ništa svega ovoga kontamano, kao to je par dlačica kupusa starog. Burger sos nakupio suvu koricu na vrhu u vitrini, pa se nisam ni usudio da ga uzem, pošto je baziran na majonezu i onda tu može svašta da pođe naopako. A najfascinantnija je ta drskost da imaju AI slike nekih pljeskavica na profilu. Druže, kako radiš AI slike u ovakvom biznisu, doslovno je lažni marketing. Nismo u 90-im sa onim TV reklamama za McDonald's, mada tu su zapravo slikali nešto što su zaista napravili, samo su imali neke zabavne tehnike za snimanje hrane da to tako lepo izgleda. Sljedeći boravak na WC šolje je bio mnogo gori od svih Taco Bell mimova. Sve u svemu, najgori lokal koji sam obišao 2025. godine, borderline trovačnica. Hvala na pozivu i na izvinje. A ne, čekaj, nisu se izvinuli.